Dobro večer, dragi i poštovani gledalci, veliko vam hvala što pratite novu emisiju na kanalu. Ponovo je sa nama draga gošća, gospođa Tatjana Samardžija, a ovaj put ćemo komentarisati film Blade Runner iz 1982. godine. Gospođa Tatjana, poštovanje, pomaže Bog i mnogo vam hvala za novu analizu filma. Bog pomogao, Srđane, hvala na pozivu i jako mi je drago što opet snimamo. Evo, dragi prijatelji gledalci, samo da malo kažemo o filmu. Dakle, Blade Runner iz 1982. godine, čuveni film Ridleya Scotta. Dakle, radnja filma je Los Angeles 2019. godina. Dakle, jedan distopijski svet, novi transhumanistički. Vidjet ćete i sami u čemu se sve dešava u filmu. Jako interesantan. Naime, inspektor Deckard, koga glumi Harrison Ford, je unajmljen da uhvati 4 replikanta koji su zapravo roboti stvoreni iz jedne kompanije poznate. Tamo sad sam zaboravio kako se zove tačno. Tyrell ili Tyrell, kako koji zove. Tako je. I eto, to je otprilike radnja filma i on sad njih juri kao oni su problem za društvo i ostalo. Pa evo, ajmo za početak, što se tiče samog Ridleya Scotta, vi ste mi rekli da je on zapravo imao velike probleme što se tiče ovog filma, odnosno imao je problem sa producentima filma, gde su njemu, tako, 7 tih verzija filma su mu odbili, ima ih toliko mnogo, sudio se sa njima i šta se tu na kraju desilo. Jako interesantno, pošto smo pre snimanja emisije rekli o tome, dakle, taj film imao je problema sa ovim filmom Blade Runner i imao je film sa Prometejom, dakle, izbrisali su mu vratno neke scene, šta se tu sve izdešavalo. A dobro, to je klasični sukob koncepcija. Ridley Scott je uvek isticao da mu je Blade Runner omiljeni film, znači njegovo najdraže dete. A onda oko najdražeg filma režiser se najviše nateže i sa glumcima i producentima. I on je, kad gledate recimo, ono što bi rekli making of, emisije koje govore o tome kako se taj film snimao, kakvim uslovima, kakvim naporima je Ridley Scott izlagao svoje glumce, kakve je on specifične zahteve imao u pogledu naročito te estetike vizuelne cyberpunka, onda je vrlo jasno da je njemu ne samo bilo izuzetno bitno da se ispoštuje njegova zamisao, već je očigledno i da ta njegova zamisao bila izuzetno napredna u smislu da je taj čovjek praktično kroz Blade Runner postavio jedan novi standard distopijskog filma. Toliko je on prosto bio avangardan u tome, još 82. godine, da su posle njega svi preuzimali neke osnovne značajke koje je Blade Runner objedinio kao jedinstven film. Tako da se godinama borio režiser Ridley Scott za svoju verziju, a producenti su imali ideju kakvu oni hoće verziju, kako oni hoće da završi film. I to je dugo trajalo sve dok 2007. godine konačno je izašao takozvani Final Cut, pošto je bilo tih više rezova, što bi rekli. I taj Final Cut je konačno u potpunosti verzija koja je bila u rukama Ridleya Scotta. Znači, tako se smatra i tako je on rekao. Znači, jedino je Final Cut, verzija 2007. u potpunosti odgovarala i odgovara viziji filma koju ima sam režiser. Vidjet ćemo, govorit ćemo recimo o samom Deckardu, o tome, o problemu njegovog identiteta, oko koga su se sporili Ridley Scott i glavni glumac, znači Harrison Ford. I to je pitanje oko koga se spore ne samo ova dvojica do dan danas, jer Ridley Scott hoće jedno, a Harrison Ford smatra da to nije u redu, kako tumače lik Deckarda, nego se i gledaoci spore oko toga. Dakle, da li je, jedno od ključnih pitanja, da li je Rick Deckard replikant ili nije? To vidjet ćemo jedno važno pitanje koje ima svoje implikacije, bilo da odgovorite sa da ili ne. Ono što je takođe bilo problematično, da tako kažemo, u tom filmu jeste pitanje muzike. Pas Evangelis, koji je autor muzike, takođe 12 godina sudio oko autorskih prava. Tako da muzika iz filma nije izašla kao poseban disk 12 godina, nego samo ako ste imali, ne znam, piratske verzije i tako dalje. A to je čuvena muzika, znači njegova muzika u Blade Runneru, dakle trkaču po oštrici, što bi rekli doslovno,
je čuvena muzika. Dakle, Vangelis je grčkog porekla, grčki kompozitor koji je poznat i po muzici za film Kolumbo. Dakle, film o Kristoforu Kolumbu. I ovo je zaista jedna muzička matrica koja zavređuje i tekako pažnju, jer prosto taj elektronski zvuk u kombinaciji sa cyberpunk estetikom vam daje jednu neverovatan doživljaj koji spaja nekako optimistične tonove u tom svetu neonskih reklama sa realnošću koja je mračna i pesimistična kako je prikazana. Tako da ima to je jedna jako neobična kombinacija, ali je muzika još jedna od dimenzija filma koji ga čine bukvalno kulturnim spomenikom u Americi i on to i ostaje. Dakle, vrlo, vrlo bogat film oko koga su se natezali, kao što smo čuli, i režiseri, producenti, i glumci, i muzičari, i svi su imali svoje gledište ovog problematike, a nije ni čudo jer je film izrazito višeslojan. I još bih i to rekla za početak. Neverovatno je koliko je u filozofskom smislu Blade Runner anticipirao mnoge druge filmove poput, ne znam, Matrixa, recimo, sve filmove koji se bave transhumanizmom, veštačkom inteligencijom. Neverovatno koliko već imate glavne probleme u samom filmu još 82. godine. Tako da on svaista zavređuje da se mućne malo glava kad se film pogleda. Mislim da je vredno pomenuti, eto, kad ste pomenuli ova dva filma, odnosno kada sam ja na početku pomenuo, dakle, Prometej i Blade Runner, da zapravo mi je jako simptomatično da je on imao baš problem sa ta dva filma, da se u ta dva filma jasno pokazuje, da kažemo, i taj problem sam transhumanizma, veštačke inteligencije s jedne strane, a sa druge strane odnos čoveka i stvoritelja, dakle, taj isto odnos i sama svrha života. I jako je zanimljivo da najviše ima plan zapravo sa ta dva filma. Pa zato što su to možda filozofski dva najdublja filma. Ja bih rekla ja sam to već rekla kad smo govorili o filmu Prometej, da je Ridley Scott režiser filozof. Kod Ridleya Scotta uvek imate tu izrazitu filozofsku dimenziju, šta god da uzmete, ne znam, Gladiator, recimo, šta bi još, ajde, setimo nekog drugog filma, kako god da okrenete. Neko ko duboko promišlja i to šta? Režiser koji je opsednut čovekom sudbinom, praktično. Identitetom čoveka na planeti i čovekovim mestom u svetu, da ne kažem u svemiru. A kada govorimo o stvoriteljima i stvorenjima, uvek tu imamo, dakle, jednu prisutnu više ili manje ideju odakle čovek koji je njega stvorio i kakva su stvorenja koja stvara čovek. Dakle, kao što to imamo u Prometeju, odnos između bogova, onih inženjera, ljudi i Davida, je li tako? Tako isto ovde imamo pitanje, ako je čovek stvorio replikante, ko je stvorio čoveka, ako je, dakle, postoji problem s identitetom replikanata i njihovom smrtnošću, a šta je s identitetom i smrtnošću čoveka? Tako da je u stvari po meni pitanje suštinsko pitanje koje ovde postavlja Ridley Scott, mogli bismo ga parafrazirati onom narodnom izrekom sina kara sna i prigovara. Drugim rečima, film o replikantima koji zapravo postavlja ista ta pitanja o čoveku. I mi onda moramo odmah, ja ne mogu nego da se ne setim, kada se kaže replikant, da ta reč naravno dolazi od replika, a replika je kopija nečega. Uglavnom se o replikama govori kada je reč o falš tašnama i takav tim stvarima u ženskom svetu. U svetu filozofije i teologije, kad se čuje reč replika, automatski pomišljamo na ono da je čovek stvoren po Božjem obličju. Ili podobiju, što bi rekli u pravoslavlju. Dakle, replika je kopija nekoga. Mi smo na neki način kopije našeg stvoritelja Boga. I onda se postavlja i pitanje, a kakav je odnos između Boga i ljudi?
I drugo veliko pitanje, pitanje smrtnosti. Jer ono što je pokrenulo ove replikante da pobegnu sa druge planete gde su robovi na Zemlju, jeste traganje za stvoriteljem. Traže čoveka koji ih je dizajnirao, da od njega izvuku tajnu kako mogu da žive duže nego što su dizajnirani, znači duže od 4 godine. Isto ono što je, jel tako, dvoje glavnih glumaca, kako beše Elizabeta i ovaj drugi, zašto su se priključili i zašto je Weyland krenuo na drugu planetu, da traže stvoritelja. Dakle, potpuno imate istu priču, potraga za stvoriteljem i postavlja se pitanje, dobro, manje kakav je stvoritelj, a više, a šta to znači za stvorenje? Znači, pitanje smrtnosti, pitanje ko sam ja. Kako da ja znam ko sam ja? Naravno, to pitanje, na njega se mora odgovarati upravo u kontaktu između stvoritelja i stvorenja. Kao što i mi ljudi, odgovor na pitanje ko smo, možemo adekvatno da nađemo samo u suočavanju sa stvoriteljem. Dakle, ko je zapravo čovek, ne definišemo u odnosu na majmune, nego u odnosu na ono ko nam je superioran, ko zna koje nam je fabričko podešavanje, a to je naš stvoritelj. Dakle, to je ono što je zaista u ovom filmu bitno. Bitno je da razumemo tu relaciju stvoritelj, stvorenje i između toga identitet. Dakle, ko sam ja, mogu da znam u odnosu na ono koje je mene dizajnirao i stvorio. I s tim pitanjem su ova 4 replikanta došla na Zemlju da bi došli do čoveka koji je njihov autor, ali ono što je tragično jeste, i vidjet ćemo, sad ja malo spojlujem, ali na kraju krajeva ovo je analiza filma, dragi ljudi, ako niste gledali film, prvo gledajte film pa se vratite ovamo, to je moj savjet, ja sam ovde sada da spojlujem, je li tako? Dakle, ono što je tragično jeste da ovaj stvoritelj, čovek, ne može da da odgovor, adekvatan odgovor replikantima koji su zbog toga nesrećni i očajni. Dakle, čovek ne može da im da večni život. Ajde da kažem, ili bar da im produži život. Za razliku od Boga koji čoveku može da da večni život, ali ne kada hoće i kako čovek hoće. I to nas naravno neodoljivo opet podsjeća i na još jednog stvoritelja i njegovo stvorenje, a to je doktor Frankenstein i njegovo stvorenje koje se u romanu Mary Shelley nikad imenom ne pominje. Ja sam snimila posebnu emisiju o Frankensteinu, Mary Shelley, pa pozivam vaše gledaoce ako ih zanima šta tačno ima u tom romanu, koji je napisan 1818. ako se ne varam, nek pogledaju, ja mislim da taj roman je fantastičan, veliki prototip. Zapravo, eto, već 1818. Mary Shelley, čiji je muž bio veliki bezbožnik i neko sa poprilično drugčijim idejama, je žena već tada anticipirala praktično kompletan transhumanizam. Kompletan transhumanizam još tad je ona anticipirala, žena koja kao nije bila obrazovana, koja je bila u senci svog čuvenog muža pesnika, je napisala neverovatno delo. I ne samo što je ona koncipirala ideju čoveka koji stvara stvorenje od delova mrtvaca, nego je ona već postavila svu problematiku psihološko-filozofsku ideje da čovek stvara stvorenje. Jer to stvorenje koje je doktor Frankenstein stvorio, vrlo slično ovim replikantima, nema nikog sebi sličnog. Znači, replikanti ima ih bar, je tako, Roy Batty će se zaljubiti u Pris, znači imate ženu, muškarca, imate taj, da kažem, ljubavni par, replikantski. Ovo stvorenje Frankensteinovo nema nikoga sebi sličnog. I on traži od svog stvoritelja, doktora Frankensteina, da mu stvori ženu njemu sličnu. A doktor Frankenstein je toliko užasnut time što je stvorio, da ne želi i neće da mu stvori ženu, da se ta vrsta ne bi razmnožavala, je li tako? I sve što se dešava do kraja romana Frankenstein je osveta stvorenja, koje je stvoreno kao eksperiment, a bačeno je u svet u kome je apsolutni tuđinac, je li tako, alien, i onda ono se sveti ubijajući sve što je milo i drago njegovom stvoritelju. Tako da puno dodirnih tačaka između romana Mary Shelley i ovog
filma ja bar pronalazim. Ajde da krenemo od samog početka uvoda filma. Kako komentarišete stvarno onaj distopijski svet Los Angelesa? Sad ja ne znam, vi ste ovdje napisali, čini mi se da je japanski kvart. Meni deluje kao kineska četvrt, ali sad ne znam. Kineska je četvrt, kineska je četvrt, ali imate na japanskim slovima napisano puno toga. Sad, tako da tumači kažu da je to naprosto orijentalna četvrt, ajde tako da kažemo, jer imate japansku gejšu naslikanu na onoj velikoj reklami, tako. I taj njen osmeh i ta njena onako nafarbano lice, sve to odiše izveštačenošću. Ogromni ekran koji reklamira nešto, lažnost, izveštačenost tog sveta koji se reklamira, dakle virtuelnost. Imate jednu dimenziju virtuelnog, nestvarnog. I ceo taj svet tog distopijskog Los Angelesa je kao nestvaran. Pa ja se izvinjam, jeste primetili, na primjer, kada Harrison Ford, kada ga snima kamera, odnosno ovaj Descartes, ja nisam primetio, baš sam primetio lica ljudi sa strane, nema ni jednog nasmijanog čoveka u celom filmu. Dakle, izuzetno je Ridley Scott teo da prikaže stvarno taj distopijski svet kakav on jeste, mračan, taman, gde su ljudi nesrećni i jako je interesantno što je kineska četvrt, pošto iz Kina nam ide i socijalni rating i transhumanizam i ostalo. To je nevjerovatno, eto to. Tu sad moram da bude malo, kako da kažem, politički oprezna, korektna, a da kažem jasno ono što treba da kažem. Dakle, smeštenost filma, dobro, u širem kontekstu čitavog, jel tako, distopijskog Los Angelesa, smeštanost određenih scena upravo u tom, ajde da kažemo, kinesko-japanskoj orijentalnoj četvrti, po meni daje filmu jednu dodatnu dimenziju nečeg što bi na engleskom nazvali eerie, jezivosti. Jezivosti. Dakle, u toj orijentalnoj dimenziji postoji nešto jezivo. Sjećam se još kad sam kao mala gledala film Gremlini. I dobro, to je sad dečiji horor, ajde da kažemo. Gremlini počinju takođe u kineskoj četvrti, gde tata kupuje sinu čudnu igračku, to je Gizmo Mogwai, koji ne sme da se polije vodom jer onda postaje gremlin. I, dakle, ta orijentalnost, ta egzotičnost podrazumeva nešto kao na početku Balzakovog romana Šagrinska koža, kao mesto čuda, kao ono što je Igo u Bogorodičnoj crkvi nazvao La Cour des Miracles, dvorište čuda, gde se može noću sve i svašta desiti. To bi možda bilo, meni se čini najbliže ono što se postiže tim efektom začudnosti, dakle orijentalne začudnosti. A ta La Cour des Miracles kod Bogorodične crkve, to je mesto gde noću, kad nema poštenog sveta, sve vrvi od kriminalaca, secikesa, od ljudi koji su nakazni na ovaj i onaj način, i da može svašta da vam se desi, da je bolje da nikad niste. Tako je i ovo nekako, ta sama scena je prosto La Cour des Miracles za jedno zapadno oko, dvorište čuda u negativnom smislu, i ta začudnost doprinosi toj estetici tog takozvanog cyberpunka. Cyberpunk u smislu SF film noir, kako su to zvali. Dakle, taj film noir, crni film doslovno, podrazumeva naročito kriminalističke filmove koji su snimani 40. godina u Hollywoodu. Često baš crno-beli. I oni svi već imaju tu neke osnovne elemente koje vi vidite i ovde. Tako da, kad se kaže cyberpunk, to je naučno-fantastični film noir. Iste osobine kao kod kriminalističkih romana, tipa Malteški soko sa ovim Humphreyem Bogartom, samo to smeštate u jednu distopijsku sredinu. Ali imate isto jednog protagonistu koji je moralno nije baš veliki heroj, imate opasne i čudne i sumnjive ljude, imate tu ženu koja je femme fatale,
vrlo složenu spletku, složenu fabulu, gde prosto tonete spiralno u sve dublje i dublje dubioze kako idete, što bi rekli into the rabbit hole engleski, kao prodirete sve dublje u tajnu koju se niste nadali. I ono što je naročito vrlo slično i kod tog film noir i kod cyberpunka jeste estetika vizuelna. Dakle, mrak, kiša, para, magla koja se diže, čudni uglovi posmatranja, čudni ljudi, dakle imate i puno nečeg što se obično ne pominje ovde kod ovoga Ridley Scotta u ovom filmu i što je povezano sa smeštanjem u taj orijentalni ambijent, a to je groteskno. Groteskno, to je vrlo važno. Znači, grotesknost podrazumeva nešto što je istovremeno nakazno i smešno, ali više nakazno nego smešno. U ovom filmu nema gotovo ništa smešno. Praktično ništa. Ni srećno, ni lepo. To smo već konstatovali. Ali grotesknog imate jako puno. I to je jezivo groteskno. Pomislite samo na ona bića koje je stvorio J.F. Sebastian. Je li tako? Onaj inženjer koji radi za Tyrella. Njegov stan je prepun tih nenormalnih bića mašte, kao da ih izvukao iz svih mogućih bajki i napravio od njih stvorenja. Dakle, vi to imate istovremeno i groteskno, zato što to ništa nije normalno, skladno i napredno. Isto to groteskno i jezivo imate u onoj laboratoriji gde ovaj saradnik Tyrellov proizvodi oči za replikante. Posebno moramo da govorimo o očima, simbol očiju, koji je svuda u filmu. I dakle, imate tu dimenziju grotesknog koja inače nije osobina ni cyberpunka, ni, koliko znam, ni film noira. Dakle, i dodatnu jednu jezivost nečeg što je nakazno, izopačeno i iskrivljeno i što je apsolutno savršeno u skladu sa distopijskim elementom, uopšte sa distopijom. Jer distopija jeste izneverena utopija. Nadali smo se nečem lepom, a završili smo u nečem mračnom i lošem. I vrlo zanimljivo da je film smešten u 2019. godinu, je li tako, koja je već iza nas. A te 2019. godine krajem je počelo nešto čega se nećemo sećati po lepim stvarima. Ključna reč, čarovna reč 2019. 20. jeste zatvaranje. Ono što vi vidite u ovom filmu jeste zatvorenost svih u kavez koji je mračan, mokar, hladan, neljudski. Dakle, veliki grad, tehno-orijentalni, kako to opisuju neki, veliki grad je jedan kavez. A u kavezu i životinje i ljudi se ponašaju nenormalno. To je naučno dokazano. Bilo koje životinje strpajte u kavez, počeće da se ponašaju agresivno i da se istrebljuju. Da imaju koliko god hoćete hrane, vode, svega. Ako nemaju slobode, ako nemaju prirodnih, normalnih elemenata, one počinju da bivaju destruktivne. I ovi su ljudi takođe u kavezu. Dakle, ovde imate isto to jedno zatvaranje i zatvorenost. Niko od njih ne kaže pobeći ćemo u prirodu, pobeći ćemo iz ovog sveta, kao što imate recimo 1984. Bekstvo, je li tako, glavnog junaka i njegove drage u neki drugačiji... Da, ovdje se uopšte ne pominje rešenje, da. Nema rešenja. Znači, vi ste zatvoreni u taj svet koji je nestvaran, znači virtuelno nekako, ne znam kako ni da ga objasnim. Jeste primetili koliko su i građevine tmurne same po sebi? Pa zato što svuda je noć. Isto kao u ovom filmu što smo analizirali Ime ruže. Da. Znači nema dana, samo noć. Non stop se dešava noću i non stop pada kiša. Neki komentatori kažu da je to otrovna kisela kiša i zato se svi pokrivaju, nose kišobrane i zato je zanimljivo zašto Dekard nema ništa na glavi osim novina. Naime, prvobitno je trebalo da on ima šešir, ali onda su zaključili da bi suviše ličio na Indianu Jonesa, koga je tek bio snimio, znači on je već bio čuveni Indiana Jones, i onda su se odrekli šešira i završili su sa novinama. Ali onda može i takođe da se kaže, eto vidiš, on se ne boji kisele kiše, znači on je replikant. To je jedan, da kažem, indicija više u tom smeru.
Ali dobro. Dakle, ja sam već dosta izgubila, više ne znam šta ste me najpre pitali. Ne, odlično je sve. Da, fantastično. Da, kako komentarišete one subliminalne poruke, konkretno oko Coca-Cole sad? Da li je u to vreme Coca-Cola bila izuzetno reklamno jaka tada, da su možda producenti dali predlog Ridley Scottu da je ubaci, ili je ovako jednostavno samo kao jedan deo sa strane koji je ovako zanimljivo primećen? Ne znam da li je Coca-Cola platila išta Ridleyu Scottu, nemam pojma. To mi nekako ne ide u skladu sa njegovom, koliko ja znam, etikom, ali nije isključeno. Ali je zanimljivo da su primetili kako je većina firmi koje su oglašavane na tim velikim reklamama u filmu propala u međuvremenu do 2019. Recimo Atari, jel tako? Od Atarija ništa. I da je praktično jedino Coca-Cola firma koja je dalje opstala i ostala jako dobro kotirana. Tako da za mene je Coca-Cola jedan od tih simbola antiutopije. Dakle, i dan danas i onda i kad god hoćete, šta je Coca-Cola? Pa Coca-Cola je prosto simbol tog potrošačkog društva koje ne obraća pažnju na kvalitet, nego na ukus, kvantitet, brzo zadovoljenje elementarnih nagona, želje za zadovoljstvom, šta god hoćete, i ako hoćete na kraju krajeva ortofosforna kiselina grize kosti i želudac, ko što i kisela kiša u filmu grize sve. Dakle, mislim, ništa lepo ja nemam da kažem o Coca-Coli. Ja se izvinjavam, posjeća me malo i na taj deo iz filma, me posjeća malo i na onaj deo iz filma Oni žive, da isto ima subliminalnih poruka vezano oko kupuj, prodaj, podredi se novcu, novac je tvoj bog i slično. Znači, slične fore. Vi imate to u čitavom nizu filmova koji prosto vam daju jedan kadar društva kojim vladaju velike firme. Znači, nadnacionalne, velike kompanije, tehnologija, komercijala, da nema čoveka. Čovek je mrav u takvom društvu. Ogromne zgrade poput Tyrellove zgrade ili neke druge, to su sve ogromne kutije, ogromni mravinjaci. Što je možda uredljivo za mravinjake, jer u njima ima više solidarnosti i više reda nego što je ima u ljudskim mravinjacima tipa Los Angelesa. Tako da u svakom slučaju taj položaj ljudi u takvom distopijskom svetu ništa kvalitetno, humano ne daje, pa je tako i reklame su odraz temelja tog sveta. To je ključna reč bi tu bilo otuđenje. Čuvena ta reč koju smo učili moja generacija na marksizmu i tako dalje, alijenacija, otuđenja. Ali to je nešto što su opisali toliki veliki umovi 20. veka, ne znam, koji su objašnjavali upravo problem čoveka smeštenog u tehnokratskom društvu. Mnogi veliki umovi velikih zemalja, i Nemci, i Francuzi, i Englezi, i ko sve nije pisao, sad ne padaju na pamet naslovi, ovde imam kod sebe puno njih, Günther Anders, ne znam, jedan francuski autor kome uvek zaboravim ime, koji je isto pisao jako o tehnici, o čoveku u tehnici, Bernanos, mnogi drugi. Otuđenje čoveka u svetu kome vladaju mašine. Jako bitno. Samim tim što su i bića koje su ljudi stvorili zapravo mašine. I ono što mi vidimo u ponašanju, u mimici glavnih protagonista, jeste odsustvo mimike normalne. Dakle, i oni se sleduju kao mašine. Počev od samog Dekarta. Dakle, mimika u stvari otkriva ono što se zbiva u čeonom režnju. Oči otkrivaju ono što se zbiva u čeonom režnju. Vi tu vidite lica kojim nedostaje mimika. Znači imate oči koje su vrlo izražajne, ali nedostaje lice, nedostaje jedan jako veliki dijapazon mogućih izraza lica, sve je svedeno poprilično na tu neku sivu zonu, ako mogu da kažem, sivu zonu ljudskih izražaja, i tako da je otuđenje vidljivo čak i na licima, i na kraju kraja vidljivo je u načinu na koji ljudi žive. Niko tu nema porodicu.
Ko tu ima ženu i decu u tom filmu? Pa to gore nego Baja, Paja i Raja i ostali, što je rekli Mikijevom zabavniku. Nigde žene, nigde muža, nigde dece, nigde familije, nigde dome, slatki dome. Živiš u kutiji u kojoj si sam, to je takođe distopijski. A na tome se jako puno radi. Da ljudi žive u gradovima kao kokoške u kavezima. Isto tako. I da ne samo to, nego da ljudi služe u gradovima kao kokoške u kavezima. Daj proizvod i ćuti. Ništa, ajde da krenemo od ovog prvog replikanta, odnosno da kažemo po filmu Pobunjenika Leona i kako vidite tu situaciju kada on seda tamo pa treba da ga prouče, pa ovo sa očima kad stavljaju mu one parametre i sve to. I nekako mi se čini kada oni, na primjer, primećuju sada njegovo oko, a oko je ogledalo duše, kao da nešto Ridley Scott želi sa tim da kaže nešto. Jeste. Da, to je prvi susret sa replikantima. Dakle, mi smo čuli za njih, o njima je rečeno šta se desilo, da su došli na zemlju. Vrlo je bitno da su oni bili na toj planeti praktično robovi. Da. To je već jedna, kako da kažem, olakšavajuća činjenica za njih, jer u nama je želja za slobodom. A ovo su, dakle, mašine, roboti. Robot dolazi od rabotati, od raditi. Robot reč češkog porekla. I taj prvi susret sa Leonom je u stvari prilika da na jedan iznenađujući, šokantan način, kroz taj intervju od koga očekujemo da bude klasični intervju kao za posao, nama odjednom skače u lice kadar koji nam pokazuje da tu postoji biće koje nije obično ljudsko biće. Dakle, tu se primenjuje test, policajac primenjuje test kojim ukršta dva tipa, kako da kažem, indicija kroz pitanja kojim se proveravaju emocije, dakle da li ima određene emocije ili nema, jer to moramo znati, u filmu je rečeno da se u toku 4. godine, pošto replikanti žive ove generacije 4 godine, u toku te godine se razvijaju osjećanja koje na kraju bivaju kao ljudska. I u tom trenutku kad bi nastavili da žive, vi više ne biste apsolutno znali da li je čovjek, da li je replikant. I zato imaju ograničen rok upotrebe 4 godine žive. Dakle, emocije s jedne strane. Postavljaju se pitanje da se vidi kako reaguju, takođe ta pitanja imaju za cilj da se vidi njihova memorija. Znači, čega se sećaju, šta imaju u sećanju, ljudi imaju sećanja. Sećanja su možda jedan od 2-3 najvažnija elementa identiteta. A njima se traži rupa u sećanju. Jer kad ne može da odgovori na pitanja, ne znam šta si radio, gde si išao u školu, s kim si se družio, vi znate da je to biće bez prošlosti, bez porodice, bez porekla. Drugi element jeste oko. Pošto u oku možete da vidite da li je to oko sintetičko ili je nastalo od Boga dana, stvoreno. Naravno, oko je verovatno najsavršenije sa mozgom tkivo u čoveku. Najsavršenije, ne pored oka, najsavršenije. Toliko složeno i toliko fascinantno na sve moguće načine da nije čudo što je Ridley Scott odabrao da koristi roman Filipa Dicka, čuvenog SF autora, u kome se ovo problematizuje. Inače, taj Filip K. Dick je jedan od najvećih pisaca SF literature, vrlo plodonosan i ekranizovan i vrlo neobičan čovjek. Znači, njegova biografija, njegov karakter, to vredi malo da se prouči, jer svi njegovi romani se bave pitanjem identiteta i paralelne realnosti. Znači, on ima puno dodirnih tačaka sa Prometejem, sa Matrixom i tako dalje, zatvorom zagrada. I posmatranje oka u stvari podrazumeva istraživanje porekla identiteta bića. Da li je to čovek, ljudsko biće, ili je fabrička proizvodnja. Jer nema ništa u čoveku što je toliko duboko, što je toliko uzvišeno kao pogled.
kao pogled, jer znamo, na primjer, da kod određenih bolesti psihičkih upravo i način kako gledate otkriva da ste bolesni. U autizmu, recimo, dete po pogledu vidite da ima autizam takođe, jer ne gleda vas svesno, ne gleda vas usredsređeno, već gleda kroz vas. Ili prikaz zombija i tako dalje i tako dalje. Dakle, vampira i šta god hoćete. Oko je zaista ogledalo duše. Oko je odraz inteligencije i oko je inače u Bibliji simbol inteligencije, bilo da je ona dobra ili loša. Ono je simbol onoga što nas čini svesnim bićima. I svesnim i savjesnim. I zato je oko prisutno vrlo često u sekvencama duš filma, jer ono zaista je najteži i ovde u filmu ključni znak prepoznavanja. Jer u svakom oku imate oštampane, tako kod replikanata, što bi rekli, oštampan im je onaj kod i broj, serijski broj, je li tako, serijski broj. Tako da možemo reći da je naše oko pokazatelj da smo i mi stvoreni i da smo i mi dizajn Božji. Jer takvu složenost neverovatnu, priča je duga, to je bolje pitati Tomu Terzina o tome, oko je zaista neverovatno, fascinantna, da kažemo, pojava, da, neverovatno. Da. Pojava, dizajn, remek dela. Tako da i ovde se javlja jako često. I što se Leona tiče... A sam njegov karakter, kako komentarišete njegov karakter tog samog replikanta? Pošto je on jako brzo nestao sa scene. Kod Leona je vrlo primetno da on iz nekog razloga voli slike. Ste vidjeli neke slike koje ostavlja kod sebe? Voli slike na kojima su, kako da kažem, prizori iz stanova, kuća, sa nekim ljudima. Jedno na što možemo da pomislimo jeste potreba za domom ili privlačnost ljudskih bića ili najviše od svega ono što ćemo vidjeti i kod Rachel, dakle kod replikanta Rachel, slike kao dokaz da ja imam prošlost, da sam ja stvarno čovek koji je rođen, rastao, koji dakle zna da nije repa bez korena. Tako da su i slike način na koji replikanti sebi i drugima dokazuju da su ljudi. Jer vidjet ćemo da je Tyrell njima ugradio memoriju drugih ljudi. Dakle, tehnika je došla dotle da vi možete replikantu da pamćenje unesete kao softver. I on se seća nečeg što nikad nije postojalo. Tako nešto imate i u Matrixu, je li tako? Možete da ubacite Neu, ne znam, karate, poznavanje stranih jezika i on štrika ali štrika. Tako i ovde imate dosta scena sa slikama. Imate i kod Dekarta u njegovom stanu isto puno slika. Zato što slika vredi 1000 reči. Da. Tako je, isto tako puno slika ljudi iz 19. veka, znači slike iz 19. veka, koje su očigledno način da dokažete, što reče na jednom mestu, ko je ono od naših pesnika, Duško Radović rekao, ko nema pupak, ne može da dokaže da ga je rodila majka. Kaže, ako nemate pupak, teško ćete dokazati da vas je rodila majka. Tako da ovde, ako nemate slike, teško ćete dokazati da imate pretke. I nažalost vi vidite da ovde postoji falširanje slikama u ovom filmu. Dakle, slike koje treba da budu dokaz da ste vi, da vas je rodila majka, u stvari su falš. Imate jednu sliku gde Rachel drži žena koja bi trebala da bude njena majka. I ona kaže, pa to smo majka i ja i tako dalje. Ja se izvinjam, a fascinantno mi je kod te Rachel, kad ste već rekli, i sada kada Descartes njoj kaže, pa nisi, znaš, ti sve to nametnuli, ti si robot i sve to, i sad on njoj objašnjava, govori joj surovu istinu, i jako je interesantno da je ona zaplakala tu, a opet je robot. Nekako mi se sve čini kao da ona više ljudsko biće od samo tog Dekarda koji joj govori surovu istinu, nevjerovatno. Tako je. Pa to je upravo ono što je
Ridley Scott i hteo da mi izvučemo iz tog filma, pogotovo u onim poslednjim scenama kada se on suočava sa Royom Battyjem, koga glumi fantastični Rutger Hauer. Dakle, treba da zaključimo da zapravo između ljudi i replikanata nema suštinske razlike više, jer replikanti pokazuju i duševnost, i duhovnost, i emocije ljudi i jedina osoba koja, da, dve osobe plaču u filmu. Plače Rachel i kasnije Rutger, odnosno Roy Batty plače za Pris. I zato govori ona čuvena reči suze na kiši, jel tako? Inače, ta čuvena rečenica sve će propasti kao suze na kiši, to je on improvizovao na setu. To uopšte nije bilo u scenariju. I to je ostalo jedno od najčuvenijih replika u svim filmovima, zato što ima strahovitu dubinu i o tome ćemo, verujem, govoriti. Ali, dakle, Rachel plače i to pokazuje, to je toliko duboko to što se ona rasplakala, to je njoj toliko teško. To možemo da uporedimo sa ljudima koji otkrivaju da, recimo, porodica za koju su mislili da je njihova, nije njihova. Da poreklo za koje su mislili da je njihovo, nije njihovo. Znači, to se dešavalo i mnogim ljudima koji su, recimo, usvojeni, kojima nije rečeno odakle potiču, čija je prošlost sakrivena, koji nisu znali ko su im preci. Onda imate, recimo, mislim, glupo je poređenja, ali mislim da je indikativno, imate onu jednu englesku seriju dokumentarnu Who do you think you are? Ko misliš da si? To je serija u kojoj uglavnom čuvene ličnosti istražuju poreklo svoje familije. I kad otkriju, na primjer, ne znam ko su bili njihovi preci pre 100 godina, 150, i dođu do tih podataka, do slika, mnogi od njih plaču. Zato što je to toliko duboko i dirljivo. Znate, vi ste se susreli sa svojim identitetom, sa tim ko ste vi. A identitet je, kad je reč o precima, jedan dobar deo i smisla života za ljude. Dakle, ko sam ja, u velikoj meri zavisi od toga čiji sam ja, odakle sam ja potekao. Pogotovo za nas na Balkanu. Jel' tako? Čigovi si ti. To ti je 60% identiteta, kod nekih, nažalost, i 90%, jer ništa nisu sami stvorili. Dakle, identitet im je sve. Prinčevi i princeze. Šta je njihov identitet i gordost? Koji im je bio predak? Vidite koliko je to važno. I ovde sad vidite neko ko je ceo svoj život mislio da je pravi čovek i on otkriva da nije, nego je replikant. Replika čoveka. To je ogromno razočarenje. I to je kao da vam se otvorila zemlja pod nogama. Znači, ne samo da ne znate odakle ste potekli, vi još zapravo niste znali ni koja je priroda vašeg bića, ko ste vi uopšte. Ko ste vi uopšte. I mnogi ljudi imaju takvu priču, naravno ne na liniji čovjek replikant, ali recimo na religijskom, na verskom, na religijskom, na nacionalnom. Znate ono čuvena scena iz filma Nož, iz romana Nož. Ko ti je bio deda, ko ti je bio pradeda, i odjednom ne znaš dalje. I on ti kaže, bio ti je taj sa crtim. I ovaj je naravno preneražen, u najblaže rečeno. Kako i ne bi? Odjednom tvoj svet se potpuno ruši. Tebi su ispričali jednu verziju, odjednom ti shvataš da ta verzija je potpuno krnja. Sad, mnogo nešto gore i strašnije se dogodilo Rachel. Ali ona, zbog toga što ona plače, to u stvari pokazuje i Ridley Scott to želi da pokaže, koliko je replikantima stalo da budu ljudi. Mislim, tako čudno zvuči, njima je jako stalo da budu ljudi. Ne samo zato što ljudi žive 80-90 godina ili već koliko, 100 kod jačega, ako se pazi, već zato što to podrazumeva i mnogo više. Dakle, to podrazumeva da su oni deo onih koji su stvoritelji replikana, da su oni ljudi, oni su bogovi za replikante. I mnogo im je bitno da budu deo tog sveta. A odjednom saznaju da su mašine i to mašine sa jako ograničenim vremenom trajanja. Premda je Rachel najsavršeniji replikant u celom filmu. Ona je generacija 7. Znači najnapredniji vid
I zato ona, i ne samo ona, teško može da odgonetne da je replikant. Ali Descartes je i to uspeo, je li tako? Dakle, on je, kako da kažemo, je li tako, profesionalac i jako je dobar u tome. I onako je sav mrtav vladan, je li tako, bez osjećanja. Nije on samo policajac, on je posebno, tako ima poker face, jel da? Ne možeš da provališ šta misli i tako dalje. I moram to da pomenem, dok sam pripremala ovu analizu, odjednom sam shvatila koliko su kod Harrisona Forda praktično svi junaci više manje isti. I grimase su sve iste. Evo, Han Solo. Harrison, onda Indiana Jones. Onda, ne znam, evo, ovde, Ray Descartes. Jedan film od Polanskog što je radio sa Emmanuel Seigné, francuski, izvojila sam kako se zove, zamena kofera, pa ceo cirkus i tako da. Iste face. Znači, njegov range, taj paleta je samo akciona, je više manje isto. Tako da je, ajde kažemo, ta glumačka ograničenost Harrisona Forda, u svu njegovu šarmantnost koja je neosporna, dobra u tom smislu da opet ide u smeru da li je i ovaj replikant ili nije, mnogo mi je nešto bezizražajno lice. Ili je naprosto samo okoreli policajac koji lovi replikante. Ja se izvinjam, a pazite kako je tu posložio Ridley Scott sve, koliko je to stvari vreme bilo tada surovo, da su replikanti kopirali ljude sa emocijama, uzeli to da imaju ljubav, obliče te emocije, a zapravo čovek koji je čovek u filmu, dakle ljudi, oni su totalno bezlični, znači nemaju nikakvu empatiju, nikakvo osjećanje. Neverovatno, zamena identiteta. Sjajno. To su primetili mnogi tumači. Dakle, već sada, pazite, već sada mi imamo generacije koje su lišene u velikoj meri empatije. To je socijalna neinteligencija. Pazite, znači, to je jako loše. Nesposobnost da reaguješ na tuđu sreću, žalost, ne samo to, nesposobnost da osjećaš sve to. I to tebe već sužava kao čoveka, dakle, sužava ti dijapazon mogućih reakcija i svega što nas čini ljudima. A ovo što se dešava, dakle, u toj distopijskoj budućnosti, upravo pokazuje ljude koji su svi tako oštećeni, znači emotivno ograničeni. I onda s druge strane imate, što vi kažete, imate replikante koji što su stariji, sve više su emotivni. I zato je neko jako lepo rekao za ovog glavnog replikanta, dakle Roya Batija, živeo je kao replikant, umro je kao čovek. Fantastično, znači živeo je kao replikant, a umro je kao čovek. A onda sam ja pomislila, većina ljudi obrnuto, žive kao ljudi, umru kao replikanti. A to se danas, to je danas. Tatjana, ovo je danas i u svetu ovako, i to je to, znači, danas ljudi izgubili obličje ljudsko i postali su bukvalno replikanti. Jeste, androidi, eto tako, androidi, ništa drugo. I tako da se prosto moramo upitati kakav je naš emotivni i duševni život, kakvi su ljudi oko nas. Mi, nažalost, ovim našim vremenima vidimo ljude koji su do te mere lišeni saosećanja, do te mere lišeni savesti, da su za njih replikanti izmislili emocije i čovečnost. I to su ljudi koji sve više liče na zombije. Sve više liče na zombije. Ljude koji su drugi programirali da budu obeščovečeni. Ne znam, raščovečeni, to je pravi, raščovečeni. Totalno. Tako da je i to jedna filozofska, kako da kažem, problematika, filozofski paradoks u filmu, šta znači biti čovek. Da li to znači biti rođen od majke i oca, ili biti čovek znači nešto više od toga. Da li su ovi replikanti više ljudi nego ljudi koji ih progone.
I to je tema za razmišljanje. A što je najparadoksalnija situacija, ljudi koji su ostali bez obličja bilo kakve empatije i ljudskosti proganjaju replikante koji imaju obličje sve ovoga što ovi nemaju. To je nevjerovatno. I to me jako posjeća možda pa na sve zločine na ovoj zemlji na kraju krajeva. Bezlični ljudi su ubijali ljudskost u drugim ljudima. I ja sam, dok sam razgovarala sama do sada, razmišljala o mnogim ljudima koji su bili zločinci i dželati i svirepi u kojima ljudskog više nije bilo ničeg. Jedan duhovni pisac je jako lepo rekao, čovjek može da postane, parafraziram, čovjek može da postane strašno čudovište kada u njemu više nema duha svetog, kad se iz njega povuče duh sveti. Dakle, to je onda gore od životinje, jer sve životinje su i dalje podređene Božjem poretku. To je jako lepo opisano na početku knjige proroka Isaije. Dakle, što kaže, vo poznaje jasle svoje, magarac i tako dalje. Laste doleću, vraćaju se, svaka životinja za svoje mesto u poretku i tu svoju ulogu obavlja. A čovek je jedno pobunjeno stvorenje koje, što se više buni i otima protiv prirode i poretka u kome živi, to manje ljudskog i božanskog ima u njemu. I nažalost, to je ta distopijska slika iz filma je, što vi lepo rekoste, to je naša sadašnjost. A nažalost, neke ljude je u prošlosti isto bilo tako. Ljudi bez svojstava, bez ljudskih svojstava. Hoćemo da prokomentarišemo i trećeg replikanta, a to je ona Gogo igračica, je li tako, Zora, koja ima zmiju i ko vrata. I ako se sjećate one scene kada Descartes ulazi u onaj kafić, i sada kad nju predstavljaju kao ženu sa zmijom na ramenu, a to i kaže isto ona zmija koja je prevrela muškarca. Jeste sjećate te rečenice? Da, nisam to čuo. Jako zanimljiva rečenica koja mi je, odmah sam shvatio o čemu se radi, dakle ono što se desilo u raju. Uopšte nisam čula, uopšte nisam, pošto ja gledala film bez titlova i prevoda, nisam uopšte registrovala tu rečenicu. Da. Ali zaista je zanimljivo, da, žena sa zmijom. Ali eto, žena koja je partnerka zmija, koja je na kraju prevrela kod čoveka, nevjerojatno s Adamom i Evom. Da, sjajno. Sjajno. Meni je taj, Zora se zove, Z-H-O-R-A, Zora, ta replikantkinja, kako bismo rekli politički korektnim govorom, bila potresna onda kada ona beži. Dakle, kada je uspaničila se, pa je udarila jako Descartesa da bi pobegla i kada ona sad panično beži, a on je juri da je ubije. Pošto je zadatak koji on kao policajac dobio da pobije sve pobunjene replikante. Dakle, to je njegov zadatak. I to engleski je glagol ne ubiti, nego retire, penzionisati ih. Pa u stvari da ih pobije. Eliminišeš, da. Eliminiše. I sad on nju juri. Ta glumica Joanna Cassidy je tako fantastično dočarala očajanje i borbu za život tog replikanta. Isto možemo da kažemo i za Prisu. Ali ovde kod Zore, znači, njen izraz lica, strah, njeno bežanje, njeno očajanje sa kojim se ona bori za život, je potresno za mene bilo. Ali nevjerovatno, baš vidi se da joj je muka svega. Patnja, znači vidite tu jednu patnju, jednu želju za životom, jedan strah ljudskog bića koji se bori za život. Znači i jedna od tih tema još koje su jako prisutne u ovome filmu jeste šta je to život. Želja za životom, ljubav prema životu, i to je možda ključno što vidimo i u trenutku kad se Descartes i ovaj poslednji replikant Roy Batty susretnu. I ona čuvena scena koja je inače bila vrlo opasna po glumce i rizična, kad ona proleće kroz ono staklo izloga. I tu biva isečena i, dakle, to je tako dramatična scena, toliko potresna. I kad ona pada ubijena i ona krv, i sve to, toliko je meni to bilo potresno, toliko je to bilo zastrašujuće, umiranje jednog bića koje je nasilno
nasilno usmrćeno. To mi je nekako ostalo u filmu kao zaista nezaboravna Pa scena. kako je režiser i samo upakovao to ubistvo, pa usporeni snimak, pa ona dobija jedan metak, pa ide kroz staklo, pa drugi metak, znači totalno jedno mučenje do onog krajnjeg cilja. Jeste, i ono trganje i kako grčenje koje podsjeća, ne vjerujem da ste ikad vidjeli kad se neko povredi mačku ili udari. Nažalost, mačke stradaju jako puno i psi na ulicama, ljudi voze kao ludi, to je idiotluk. A koliko se ona bori i otima za život, a polomljena je. Nije uzalud rečeno da mačka ima 9 života. To je biće puno života. I onda kad taj život napušta to biće, to je toliko potresno i strašno. Zaista strašno. I to je nešto što je meni ostalo zaista kao nezaboravna scena u ovom filmu. Između ostalog. Da, zaista potresna scena. Baš se vidi nekako da je izuzetno upečatljiva i nekako, iako znaš da je replikant, ali mnogo ti žao kao ljudskog bića, dok kamera koja gleda Harrison Forda u filmu Dekarda, on je kao bukvalno neki demon koji ih lovi, nevjerovatno. Da, on je jednostavno istrebljivač, tu nema puno. Dakle, da se priča o tome. I to jeste cilj tih kadrova, da gledalac osjeća empatiju prema replikantima. Dakle, vrlo je to jasno. Naravno, onda može da se postavi jedno važno pitanje. Ne samo kad je reč o ovom filmu, nego generalno o filmovima koji na neki način nam preporučuju i žele da steknemo empatiju prema bićima koji nisu ljudi. A to je, da li je to na neki način pripremanje ljudi, pripremanje publike za neljudska bića, za kopije, za robote, za bilo koju kategoriju neljudskih bića. Dakle, da li se kroz tu empatiju mi pripremamo da ih prihvatimo kao braću i sestre, znate. To je, recimo, ja pomišljam na onaj film, zaboravila sam kako se zove, koji je dobio Oskara pre nekoliko godina, gde se čistačica u nekoj laboratoriji zaljubljuje u gnizavca neko biće koje liči na puštera i tako dalje. Ali, razumete, znači, to je otprilike bliski susreti koje vrste, nemam pojma. Pa imala je, ja se izvinjam, imala je možda pre 15 godina reklama UNICEF-a kao sad u školi đaci, sad dolazi novi đak kao vanzemaljac, kao neki, svi ga kao prihvataju, sve super, To je to sad. Recimo, čini mi se da to nije nevažna mogućnost. Tako je. A da samo da vas pitam oko ovog Tylera, ovog vlasnika korporacije, možete malo da date neku paralelu između njega i Waylanda? Jel ima neke sličnosti? Da, Tyrell i Wayland. Tyrell je kudi kamo pozitivni lik od Waylanda. Wayland je očigledno komercijalna dimenzija onog što on radi je njemu jako važno. Dakle, neko ko trguje nauku, koji je u tom smislu mogul, tehnički, tehno-naučni mogul, koji naravno ima neke ambicije. Znamo da u filmu on želi da bude besmrtan, tako? Što bi rekli u onom filmu Highlander, Who Wants to Live Forever, jel tako? Dakle, to bi možda moglo da bude podnaslov filma ovog Blade Runner. I on, dakle, teži za besmrtnošću kao čovek. Tyrell je prikazan kao ludi naučnik. Nutty inventor, znate, kao ludi naučnik, mislim ludi. Uvrnuti naučnik, vidjeli ste kakve naučare ima. Pa posjeća kao da je onaj koji stvorio Frankensteina, je li tako? Naučare su mu onaj najdeblje moguće dno od Flasha, dakle neko ko je nerd, je li tako, dakle genijalac i tako dalje, istraživač i naučnik, ali kod njega postoji ta jedna neodgovornost u smislu neodgovornosti stvaranja stvorenja čiji život ne poštuješ. Aj tako da kažemo, kao što je kod Frankensteina. Dakle, to je jedna kritika ljudske nauke. I to je kritika ljudske želje da postanu stvoritelji novih bića.
Dakle, drugim rečima, vi ste neodgovorni. Vi želite da dovedete u postojanje nekakva nova bića, a ta bića treba da vam budu robovi i sluge, kao što su replikanti u filmu, je li tako? A ne pomišljate da oni imaju neki identitet, neko dostojanstvo i pravo na postojanje i ne znam ti ja šta, kao što su rekli, ona je Sofija, onaj robot koje će državljanstvo imati, znate za tu priču. Onaj robot Sofija što su predstavili na izložbi. U svakom slučaju i Frankenstein i ovaj film i mnogi drugi filmovi aktualizuju pitanje identiteta stvorenih bića, bića koje je čovjek stvorio. Imamo Davida, je li tako? Davida u Prometeju, koji bukvalno je zamrzeo ljude svojski onog trenutka kad je shvatio da je on prosto bio eksperiment i da su ga stvorili, eto, moglo nam se da nam služiš, da nam budeš od neke vajde. A bio je dovoljno uznapredovao kao biće da ga to ne zadovolji. I ovde u ovom filmu Blade Runner, Roy Batty i njegovo društvo ne mogu da se zadovolje time da žive 4 godine i ne mogu da se zadovolje time da su eto tako stvoreni da rmbaju za ljudsku civilizaciju i žele više od toga. Ja sad odjednom pomišljam na Spartakov ustanak, znate. Mislim, mutatis mutandis. Robovi su u antičko doba bili oruđe koje govore, tako su i definisali filozofi antike. Spartak se buni jer želi da bude čovek. Želi da bude rob. Koliko je veličanstvena ta Spartakova pobuna? Ja sam uvek s tog Spartaka, koji inače bio iz naših krajeva, tako, Spartaka uvek smatrala veličanstvenom ličnošću. Ne možemo mi svaku pobunu da tretiramo jednako. Što reče, da li je to bio Silvije Strahimir Kranjčević, hrvatski pesnik, ne ludujte ljudi, ko slobodu želi, želeće je makar gladom očajavo. Dakle, želja za slobodom je istovremeno i želja da budete čovjek u punoj meri. Čovjek koji je rob, ili ovde replikant koji je rob, nije čovjek u punoj meri. I to je želja ovih replikanata. Oni bi želeli da budu ljudi u punoj meri. To je isto toliko velika želja u njima koliko je želja da ne žive 4 godine, nego da žive duže. Dakle, oni žele da budu ljudi. To je za njih uzvišeno i veličanstveno, da osjećaju, da pate i tako dalje. Ali da budu slobodni. I David, odnosno David u Prometeju, mrzi ljude zato što su ga svojim naumom, zašto je stvoren i kako je stvoren, ograničili. Oni su ga ograničili, on nije potpuno slobodno. A dovoljno je čovekolik da bude toga svestan. To je ta problematika. I to je istovremeno i upozorenje svim onim koji u vrhunskim vojnim i ko zna kojim laboratorijima privatnim ovog sveta eksperimentišu sa ljudskim, sa ovim hibridima, sa himerama i sa ko zna čim, sa kiborzima i ostalo. Klonovima ako mogu. Klonovima. Ja sam potpuno sigurna da se to odavno radi u laboratorijama koje kontroliše globalna elita. Potpuno sigurno. Užasno je, ja dočekam da Hristos dođe, preužasno je, ali ono što je ključ u tim njihovim nastojanjima jeste neodgovornost. Prema planeti, prema ljudskom rodu koji već postoji, koga očigledno žele da zamene i unište, i prema bićima koja stvaraju. Dakle, kad god ti nekog tretiraš kao instrument, ti si neodgovoran prema njemu i računaj na to da će to biće, ako ima inteligenciju, kad tada se pobuni. Mislim da je to i u onom filmu I, Robot isto tako. Jel da? I, Robot. Znači, ta ideja, šta radiš čoveče? Izigravaš Boga, ali nemaš karakter Boga. Bog voli svoje stvorenja i odgovoran je za njih. Platio je najskupljim što ima u vasioni za njih. Šta ti radiš? Ti stvaraš stvorenja koje su za tebe samo mašine. To je čovjek. I ne samo da čovjek pravi stvorenja koje su samo mašine.
čovek od drugih ljudi pravi mašine. Otkad postoji. Otkad postoji. Od prvih velikih carstava koje su zasnovane na tiraniji u Mesopotamiji, Vavilon i tako dalje, do dana današnjeg. Čovek od čoveka pravi mašinu. Oduzimamo ljudskost, svetost, poštovanje, identitet, slobodu. I ovo je na neki način i protest protiv takvog neljudskog ponašanja ljudi. Jer svi replikanti u ovom filmu žele da budu ljudi. To je njihova želja. I zato će u jednom trenutku Descartes, naročito u suočenju sa Rojem, koji je najčovečniji, najemotivniji od svih njih, shvatiti šta radi. I odreći će se tog da uništava ove replikante. Shvatit će se i sebe kao čoveka i shvatit će i njih kao ljude u tom trenutku. I to je meni zaista veličanstveno. Kad pogledaš tu činjenicu, kad pogledaš tu ideju, zašto se sve to dešava i da prosto ljude opominjemo kroz ovakve filmove, da moraju da poštuju druga bića. Ljude i životinje i što god hoćete. A ne znam jeste primetili kako izgleda ova Tylerova korporacija, ona izgleda kao piramida. Da. I to je zanimljivo i jel možete da objasnite i samo šta simbolizuje onda sova koja je isto napravljena kao veštačka? Jeste. Sova je u okultizmu i drugde simbol mudrosti. Sova je biće noći takođe. Treće, sova je okultna životinja. To znamo iz onih epizoda, jel tako, u onoj šumi kad je snimao, kako mu beše ime? Alex Jones. Alex Jones. Dakle, sova je inače ptica koja je povezana sa Atinom, boginjom mudrosti. Kako god okreneš, prisustvo te ptice ukazuje na okultno, ali isto tako na pitanje inteligencije, na noć, to su neke asocijacije koje ja ovog trenutka mogu da izvučem iz moje memorije. A kao da nadgleda tu piramidu, eto, na neki način. Ona nadgleda, da, zato što sova pomalo podsjeća i na onog Gavrana od Edgara Allana Poe, znači životinja koja te nadgleda, koja te prati. Pada mi napet i sova kod Harry Pottera, ali to je sad druga tema i mislim J.K. Rowling je ipak druga kategorija, umetnički deo. Ali eto, znači, prosto to je između ostalog ideja sove i opet sovino oko, tako? Da. Takođe, grabljivica, eto. Pa i čini mi se u jednom kadru da je baš zumirano oko, kao i kod onih replikanata da im je zumirano oko. Jeste, tako je. Inače, kad je reč o zumiranju oka, da bi postigao taj naročiti sjaj, da kažemo tu neljudski sjaj očiju kod replikanata, Ridley Scott je koristio jednu specijalnu tehniku snimanja sa ogledalom, da bi dobio refleksiju njihovim očima. Jer ta refleksija u očima neko ko nije pravi čovjek, to je jako bitno. Recimo, tu refleksiju možete da vidite kod nekoga ko ima dodate sočiva. Dakle, refleksija koja pokazuje da je nešto plastično, da nije stvarno, da nema dubinu. Jer ono što ima dubinu nema refleksiju. Znate? A ako nema dubinu, znači da nema dubinu duše. To je neka ideja koja može da se javi. Ono što je refleksija, to je 2D, površina, a ne dubina. A mogu samo i da se za trenutak samo vratim, mislim, u smislu kako izgleda film. I nevjerojatno kako je Ridley Scott savršeno uradio vizuelno film, da on bukvalno i sada može da se gleda bez problema, mislići da je neki najnoviji naučni, fantastični SF. Nevjerovatno koliko je čovjek bio ispred svog vremena i po pitanju tehnike. Jeste, pa to kažem, da on je stvarno, ako je bio tvrdoglav i ako nije popuštao producentima, znao je šta radi. Znao je tačno šta hoće. Znao je tačno šta hoće i to je fantastično radio. Znači, ti kadrovi njegovi su neverovatni. Pogotovo kadrovi grada, znači te, ajde kažemo, vedute. Prikaz tih zgrada, tih svetala, velegrada,
To zaista je impresivno, jezivo, liči na piramide i to astečke piramide. A jeste primetili da nema ni jedan kadar da se prikazuje grad iz ptičje perspektive? Pa, iz ptičje, pa ima. Ja mislim da nisam Ima, primetio znate baš... gde? Recite. Znate gde? Onim scenama da je neke vatre onako izbijaju na nekim mestima u gradu. Znači vidite sve zgrada do zgrade, znači baš onako skyline, što bi rekli. Jest. I onda tu i tamo kao da je, ne znam, rafinerija nafte. Znači, tu i tamo bljesne neka vatra. Dakle, ima toga. A zašto ima? Pa zato što oni imaju leteće aute. Mi još nemamo, imat ćemo i mi leteće taksije, ali oni već imaju leteće automobile i to sa fancy otvaranjem vrata. To je takođe Ridley Scott pažljivo sa inženjerima osmislio. Ima je čitav tim inženjera, dakle nije on to sve sam smislio. Pa i u Petom elementu je slična priča, ali tako? Da, tako. Dakle, koji su prosto davali mu svoje ideje, tako da je bio vrlo jak tim koji je osmislio taj SF svet ovog filma. Jeste. Hoćemo da krenemo na ovog novog replikanta Sebastijana, kako njega vidite. On je umetnička duša, definitivno. Sad taj prvi kadar je jako interesantan u onoj zgradi, kada otvara vrata dva vojnika, je li tako? Jedan nemački, jedan francuski vojnik, kao igračke. Da, u stvari, da ne zaboravim, koliko znam, J.F. Sebastian nije replikant, nego je čovek. Aha. Ali on ima jednu specijalnu bolest, u filmu se to zove Metuzalemov sindrom. Ta bolest progerija, naglo starenje, gde on naglo stari. Zašto je to bitno? Zato što on kaže u jednoj sceni filma kad razgovara sa Pris i Roem, koja je odmah prepoznao da su replikanti, jer on je inženjer koji pravi replikante, on je rekao, eto vidite, po tome smo slični. Vi kratko živite i ja ću skraćeno da živim. Dakle, to im je neka zajednička tačka. Dakle, on je, koliko sam ja shvatila, čovek sa skraćenim životnim vekom, prepoznaje replikante. Vrlo, za mene to zaista jedan fascinantan lik. Znači, jako je Ridley Scott u nekoliko poteza, što bi rekli, oslikava sjajno karakter. I J.F. Sebastian je jedna dobroćudna, pametna, dobroćudna osoba, koja sa poverenjem prihvata Pris, samim tim što je usamljen. I naravno Pris ga manipuliše, a posle toga i Roy. Iskoristili su njegovu dobrotu i njegovu gostoljubivost da se preko njega domognu Tyrella, dakle svog stvoritelja, glavnog direktora firme koja pravi replikante. I ta njegov stan u kome se nalaze sva ta bića takođe svedoči o samoći. Ta bića su njegovo društvo, to je njegova porodica. Govori o maštovitosti i opet su sva ta bića nešto što stvara jezu, blago rečeno jezu, u čoveku, jer su groteskna i zato što su i ta bića izraz onog što sam pominjala već kad smo analizirali širom, mislim, da li je to širom zatvorenih očiju ili jedan drugi film, pojam Unheimlich, koji je Freud aktualizovao. Šta je Unheimlich? Unheimlich podrazumeva da nešto liči na čoveka, a nije čovek i zato izgleda tuđe. Na nemačkom Unheimlich znači nije domaće, nije od kuće, strano je. Ovde Unheimlich podrazumeva da vi vidite nešto što izgleda dobroćudno liči na čoveka, ali nije čovek. I to stvara jezu. Dakle, ova su bića koje imaju čovekolike osobine, a nisu ljudi. Ja sam pominjala to da takvu scenu imamo u filmu I'm a Legend. Kad junak koga glumi Will Smith dolazi u opustošenu prodavnicu odeće, gde su ostale samo lutke. Sećate se te scene? Lutke, ali te lutke izgledaju kao oboleli od besnila. Nema kose, nema ništa, dakle, potpuno su ćosavi. I lutke podsjećaju na nešto što liči na čoveka, nije čovek. I što svakog trenutka može da
vas napadne, ako nije čovek nego je besno biće. Dakle, izvor straha i užasa je da je nešto blisko, a nije čovek, da preti. Znači, to je skrivena pretnja. I u jednoj od scena u filmu Blade Runner imate jednu takvu lutku. Ne mogu da setim da li je bila na ulici ili gde je bila. Jednu takvu lutku, koja, dakle, izgleda kao čovek, ali nema izraz očiju, nije čovek i strano je, tuđe i zastrašujuće. Tako su i ova bića, a takvi su i replikanti u scenama gde se bore protiv ovoga Dekarda. Dakle, ljudi nisu ljudi, nego su u nešto što je sposobnije od ljudi i što je opasnije od ljudi. Kad krene Pris da radi one gimnastičke kolutove i tako dalje, ili kad je Zora i Pris isto kad su krenuli kad udare, tuku se sa Dekardom, vi vidite da je to nešto što je kao čovek, ali nije kao čovek zato što je nadmoćno i što preti čoveku. Dakle, suštinski, uopšte duboko u našem arhetipu ljudskom jeste strah od nečeg što liči na nas, ali je preteće. Liči na nas, ali je preteće. I to u ovom filmu je vrlo podučeno. I ta bića koja su uvrnuta potpuno, koja izgledaju, ne znam ni ja, kao neki Pinokio ili kao neki vojnici ili ko zna šta, i replikanti su bića koja izazivaju potajnu jezu jer su pretnja. I sećam se jedan crtani film od pre ne znam koliko godina, možda više od 10 godina, je izašao. To je kao film, a u stvari je kao lutkarski film, ne znam kako se zove ta tehnika, zove se Coraline. Znači nije Caroline, nego Coraline. Coralina je devojčica koja se buni stalno što je roditelji od nje traže ovo i ono i uvek gunđa i nezadovoljna i stalno je tako u tom modu ljuta sam, nije mi dobro. I onda nekako se dešava da ona, pošto bi htjela drugačiju majku i tako dalje, odjednom ulazi u neki paralelni svet u kome vidi oca i majku iste kao otac i majka, ali nemaju oči nego dugmiće, našivene dugmiće, kao lutka krpena, znate. I odjednom otkriva čitav svet u kome postoje bića koja nemaju više oči, nemaju više ličnost, nego su krpene lutke sa našivenim dugmićima. Sad, duga je priča. I taj film je toliko morbidan, toliko uvrnut, to ja nijednom detetu ne bi dala da gleda. A kao poučno je da ti shvatiš kako su tata i mama dobri i tako dalje, stranci su loši, bolesno. Toliko je jezivo to. Jezivo, znači, to je taj Unheimlich. Samo što nije čovek, ali nije čovek. I mnogi autori koji proučavaju transhumanizam, dakle profesori fakulteta, su baš pisali o tom Unheimlichu i istakli su problem transhumanizma i nečovečnog što liči na čoveka. I to je ovde definitivno prikazano. Znači, replikanti su pretnja za čoveka. Zato čovek ne želi da replikant živi kao čovek. Jer ga ugrožava. Nego želi da replikant ostane samo oruđe koje će završiti uništenjem. Da, idemo na da kažemo, glavniju ličnost zadnjeg replikanta, a to je Betty, koja glumi, tako, Rutger Hauer, genijalni Rutger Hauer, kako je glumio, što smo pričali pre snimanja emisije, znači tih pola sata, to je stvarno remek delos, posjeća me malo to sam teo da vam kažem, sad sam se setio, na kog onako psiholika posjeća na Marlon Branda u Apokalipsi danas. Ali slični po glumi, tako nešto, eto, da. Da, ima ih više koji imaju taj stil. Dakle, Roy Batty je prikazan kao najinteligentniji i najsposobniji od svih odbeglih replikanata. I on je vođa. On je vođa i on ima ulogu, ajde tako kažemo, snagatora. Dakle, on je bio stvoren da bude za ratovanje, dakle, replikant ratnik, i za rat. On je zapravo bio to, replikant ratnik.
I naravno, kao takav je superioran fizički u odnosu na čovjeka. Pod jedan. Da. To je ta priča, superioran u odnosu na čovjeka, a nije dobronameran prema čovjeku. Eto nam opet priča Unheimer. E sad, šta on želi? On želi život, on se bori za život. On se bori da svoje 4 godine programirane produži. I sve što čine on i njegovi saborci jeste usmereno na to, borba za život. To je njegova, sve što radi. Znači, naravno, ono što mi tu vidimo jeste da on serijski ubio više ljudi, vrlo brutalno. Dakle, zašto? Pa naravno zato što nema skrupule. On nema nikakvo kajanje, nikakvu religiju, nikakav vrednostni sistem. On je mašina. Ali mi ćemo vidjeti kako film odmiče da ta mašina pokazuje se da nije samo mašina. Dakle, njegov izraz lica je najprije drven, okrutan, hladan, surovi ubica. I to se vidi u čitavom nizu scena, ali trenutak u kome on uništava Tyrella, koji ne može da mu da tajnu besmrtnosti, pokazuje, mislim, to je strašno kako on njega ubija, prosto zdrobio mu je glavu i oči, pazite, opet oči. Opet oči. Pokazuje da je on u stvari očajnik. Očajnik. Neki komentatori kažu da je Roy Batty ima mozak deteta. Dakle, prosto on, pošto je ratnik, pošto je za borbu, nema toliku inteligenciju, ali on je najinteligentniji od svih svojih, da kažem, svoje sabraće. I kao takav opasan protivnik. Takođe, ono što ukazuje na emotivni život Roya Battyja jeste njegov odnos prema Pris. Dakle, vrlo je jasno da on voli Pris. I to se otkriva ne dok je ona živa, nego u trenutku kad je ubijena. Znači, kada je Ray Deckard ubio Pris, što je takođe jedna strašna scena, i kada je došao Roy Batty i video je mrtvu, pokazuje da on pati za njom i da je voli. Dakle, on nije hladni ubica, on ima emotivni odnos prema drugom biću. To je već nešto što nas iznenađuje, ali je vrlo jasno pokazano. Znači, dubok emotivni odnos, ljubav i patnju prema njoj vrlo jasno pokazuje. Vrlo jasno. Međutim, naravno, ono što će postati najvažniji trenutak u celom filmu, ključ za odgonetanje mnogo toga, jeste njegovo suočavanje sa Rayom Deckardom. Inače, moram da pomenem da Deckard je dobio ime po Reneu Descartesu, koji je naravno rekao, svi smo ušli u školi, mislim, dakle, jesam. I tu rečenicu, mislim, dakle, jesam, izgovara Pris u jednoj sceni, mislim, kod Sebastijana u stanu. Dakle, nije on slučajno Deckard, znači, Ray Deckard, zato što on misli, dakle, jeste. Drugim rečima, šta čini čovek? Mislim, dakle, jesam. I to je isto jedan od ključeva. A ja bih rekla, osjećam, dakle, jesam. Da je to sledeći stepen čovečnosti. Osjećam, empatičan sam, dakle, jesam. I da misle, dakle, jesu, to smo već videli. Dakle, sama Pris to kaže, je li tako? A ona je replikant. Da osjećaju, to smo isto videli. Ali pogledajte sad tu ključnu scenu u kojoj Roy Batty juri Deckarda da ga ubije. I tu već vidimo da je Deckard u nezavitnoj situaciji, već ga je prebila Pris, znači već je ranjen, a ovaj ga juri koji je superioran, koji može sve i svašta, otporan na vrućinu, otporan na ono, dakle, prosto Terminator, šta. I mi gledamo kako će stvari loše da se završe i tu je čitav dijapazon onih faca, je li tako, Harrisona Forda u nevolji, koji prosto ne zna šta će i ono, baš sam nastradao. Da, i uvek visi po nekim zgradama, da. Jeste, vas da visi i uvek je u nekoj muci i nevolji. I u trenutku kad samo čekamo kako će Roy Batty da mu stane na ruku i da on završi
puno spratova ispod zgrade na čijem vrhu se nalaze, odjednom Roy Batty je ranjen, njega na kiši, jel tako, sve vreme pada kiša, izlači ga gore i spasava mu život. Pazite, spasava život nekom ko je pobio njegove drugove i koji njega juri da ga pobije. I sad ono nije nam jasno. Šta bi? Zašto ga je spasao? I ono što je onako baš u stilu ovoga Ridleya Scotta, jeste taj nagli obrat situacije, gde mi otkrivamo da je Roy Batty, Roy spasio Raya, pazite, ovaj se zove Roy, a ovaj je Rick, sve vreme grešim. Znači, Roy spasava Ricka, spasava ga zato što ne želi da uništi život koji iz njega odlazi. Znači, on zna da je njegov život pri kraju, da će uskoro umreti i on ne želi da drugi život u nekom drugom uništi. Prosto poštovanje prema životu. Tako se to obično shvata. Poštovanje prema životu. Poštovanje prema tome da je neko živ, jer taj neko ima ono što bi on želeo, ali nema. Vidite, obično će ljudi da iz ljubomore unište neko koji ima ono što oni nemaju. A u ovom trenutku se Roy Batty ponaša plemenitije od ogromne većine ljudi. Pazite, to je nevjerovatno. Nevjerovatan gest. Jel možete da objasnite ovaj hrišćanski motiv sa belim golubom i klinom u njegovoj šaci? Da. Pa da, taj klin, to je meni bilo neobično i nisam najbolje ni razumela zašto je to uradio, zašto je to, ali prosto kao da je to izraz bola i kao da je izraz patnje koju on osjeća. I žalosti ne samo zbog toga što će uskoro umreti, nego i zato što je izgubio one zbog kojih mu je vredelo da živi. Znači njemu slične, njegove drugove. Tako da jeste, ima tu neka sličnost sa raspećem, definitivno. Zatim ima činjenica da on prašta, znači to je jedno ogromno oproštenje. Ne samo oproštenje, nego to je jedno pomirenje sa krajem života. Golubica je naravno ideja, poručuje vrlo jasno da i replikanti imaju dušu. Dakle, to je to. Jer obično se ta golubica prikazuje u scenama kada neko umire, dakle ode duša, tako je to prikazano u tradicionalnom hrišćanstvu. Duša koja odlazi i on na taj način poručuje da i replikanti imaju dušu, na neki način. Kako god, nebitno, to je prosto simbolika, je li tako? Čitamo simbole, ništa drugo. A ono što možemo da primetimo, ja se izvinjavam, ono što možemo da primetimo recimo kod ovog replikanta kojeg glumi Rutger Hauer, da je on težio da nađe, da kažemo, višak života, taj put ka besmrtnosti. Weyland isto u Prometeju išao je na silu ka besmrtnosti, nije dobio i ovaj nije dobio. Jako interesantno isto da je Ridley Scott u oba ta filma prikazao ljude koji na silu žele nešto da dobiju, odnosno večan život i naravno neće ga dobiti. Jeste. I neće ga dobiti. Ali s druge strane, iako nije dobio produžetak, on je u to malo vremena što je ostalo odradio jedan duhovni posao koji mnogi ljudi ne odrade za mnogo više godina. Dakle, evolucija ličnosti Roya Battyja je fascinantna u tom trenutku, jer to bi trebalo da bude evolucija ličnosti svakog čovjeka. To je neko ko poravnava sve račune pre nego što je umro. Dakle, izmirio se sa stanjem, oprostio svom naljućem neprijatelju, i ono što ga muči na kraju, dok kiša pada, znači on istovremeno plače i govori, dakle suze se mešaju sa kišom i u tom trenutku na toj kiši on izgovara te čuvene reči, kad kaže ne možeš ni da zamisliš šta su moje oči sve vidjeli, pazite oči, znači opet ideja šta sam ja sve video. Sećanja, iskustvo. Vrlo važne reči. I onda kaže, svi ti trenuci će biti izgubljeni kao suze na kiši. Šta to znači? Dakle, ponavljam, Rutger Hauer je to improvizao, te reči na setu.
To nema scena. Fantastično. On je kao glumac osjetio šta bi jedan takav lik osjećao u takvim trenucima. I šta zapravo je njegov režiser hteo da kaže kroz tu scenu. Znači, ta scena nadilazi priču o replikantima. To je priča o čoveku zapravo. Dakle, kad čovek umre, šta nestane? Nestane sve ono što je ikad naučio, video, doživeo. Znači, ceo univerzum njegove duše nestaje. I zato je važno da ljudi ljudima pričaju i prenose. Zato je važno da deda, baba, tata, mama govore deci šta je bilo, da ih uče. Dakle, važna je prenos generacijskih znanja, iskustva, sećanja. Velika je tragedija, evo, ja mogu da kažem iz svog ličnog iskustva, kako je nenadoknadiv gubitak što ja dok su bili živi dedu i babu nisam pitala sve i svašta. Nisam bila zrela, život je bio takav. Nije mi uopšte padalo na pamet koliko ti ljudi znaju, šta su oni doživeli, kako oni gledaju na život. Meni to nije padalo na pamet kad sam mogla da ih pitam. I sve to je nestalo kao suze na kiši. Sve što su oni videli, proživjeli, patili se, borili se, njihov jezik, njihove misli, njihovo iskustvo, kao suze na kiši. To je strašno. Za mene lično je to jezivo. Dakle, može da budeš hrišćanin i nadaš se večnosti, ali ovde na ovoj planeti nestanak ljudi, nestanak njihovih sećanja, ono što je pohranjeno u Božjem kompjuteru, da tako kažem, za nas je nenadoknadivi gubitak. I zato je važno da znamo jedni druge. Zato je bitno da govorimo jedni drugim, da postavljamo pitanja, da pišemo, ako ništa drugo, da čuvamo dokumente sećanja za naše potomke, da pišemo dnevnik, da ostavimo neko svedočanstvo, neki trag, da smo nekad negde živeli, da se nekad nešto desilo negde. Inače, ta kiša koja simboliše prosto elemente koji brišu sve i čoveka i svet, i vreme koje sve gazi i prosto sve te vihorove koje uništavaju čoveka, ljudski rod, civilizacije, koji sve brišu, je tako, prohujalo s vihorom. Svi mi prohujamo s vihorom, civilizacije su prohujale s vihorom, sve prolazi što je ljudsko. I zato je strašno ako se mi ni na koji način nismo oduprli toj kiši koja briše i suze i smeh i sve briše. I Solomon u svojoj knjizi Propovednikovoj stalno govori o tome. Znači ono što Solomona muči upravo jeste kako to sad, kaže, pa biva jednako i čovjeku i stoci. I bogatašu i siromahu. Da. Mučio sam se toliko i sve, i bogatašu i siromahu. I gde je smisao u svemu tome? Kad mi prolazimo. Dakle, kroz tog 4-godišnjeg replikanta zapravo je Ridley Scott progovorio o nama, o našim suzama na kiši, o našoj prolaznosti i o našoj smrtnosti, u smislu našeg života, o važnosti sećanja, o važnosti pamćenja i to generacijskog pamćenja. Zato je važno to čuveno, ta priča o tom generacijskom i kulturnom pamćenju i ovo i ono i tako dalje. Zato što nas to, o kulturi pamćenja, je li tako? To je sintagma, kultura pamćenja. Zato što, i Šekspir je o tome napisao i ove sonete, na taj način se borimo protiv sopstvene ništavnosti i protiv obezvređenja jednog ljudskog života i njegovog dostojanstva i vrednosti njegovog iskustva i svega što vredi i što se zove ljudski. Zato postoji Biblija na kraju kraja. Da se sačuva od zaborava ono što Bog kaže pamti, sećaj se. I bilo koji oblik plemenitog sećanja koje nas čini boljim ljudima i koji nas povezuje sa ljudima drugim je sećanje koje nama treba. Dakle, zato je važno čitati knjige, istorijske knjige. Zato je važno biti obrazovan. Nekad neko kaže šta me briga, to je bilo pre 100 godina. Imate sve više glupaka i to ne mladih glupaka koji tako misle. Ali kad vi strpate čoveka, i to moram da kažem, kad vi strpate čoveka samo u sadašnji trenutak, to je glupa verzija Zena, znate.
koji kaže ja živim samo sadašnje trenutku, šta je briga šta je bilo, ne zanima me, šta me briga za ljude, druge ljude u prostoru i vremenu. Ti na taj način sakatiš sebe. Ti sakatiš ljudsko u sebi. Neznanje prošlosti, neznanje o drugim ljudima, o drugim vremenima, tebe čini manje čovekom. Pretvarate u androida. U androida ti si gori od replikanta. Znači, to je ono što ljudi ne shvataju. Ja, nažalost, znam mnogo takvih ljudi koji žive bukvalno kao muve. Znači, ne zanima ih ništa što je ljudsko, što čoveka čini Božjim detetom, dostojanstvenim carskim sinom, šta god hoćete. Njega to ne zanima. On živi samo kao životinja. I to je ovaj trenutak u kome je Roy Batty ovo govori, znači na kiši, tužno, sad od nekog agresivnog, tužno govori, da će sve ono što je on doživeo u tih 4 godine njegove, nestati u vremenu, kao kiša, kao suzena kiša. To je u stvari prst uprat u svakog od nas. Šta će ostati iza nas? I da li smo mi ono što nam je u duši preneli nekome? Da li će to nestati kao suze na kiši? Šta će ostati iza čovjeka? To je zaista fantastičan trenutak i onda on u jednom trenutku kaže time to die, sa pauzom, time to die, i umire. Naravno što nas posjeća na Bondov film, je li tako? No time to die, nemam kada umrem. Tako da to su ti potresni trenuci kada replikant u stvari postavlja najčovečnija pitanja još od epa o Gilgamešu. Ista pitanja. Znači, Gilgameš postavlja ta pitanja. Uvek ista pitanja. I zato će nam biti zanimljivo kad ovaj policajac Gaff, sad ćemo o tome vjerojatno malo nešto reći, kad policajac kaže za Rachel, šteta što neće živjeti, ali na kraju ko živi? Znači, svi ćemo umreti. Svi ćemo umreti. To je to. Da, genijalna rečenica, da. Yes. I to sam teo da vas pitam, ovo pre nego što završimo ovaj film, setio sam se one scene kada Betty dolazi kod svog stvoritelja tamo i onaj njihov razgovor. Kako to komentarišete? Jako interesantno, totalno je drugačije postavljeno od Waylanda kada priča sa onim inženjerom. Jeste, zato što je Wayland superioran. I David ga služi, David ima svoju agendu, David je njegov verni potrčko, je li tako? I sin, on ga tretira kao sina. Međutim, hvala što ste postavili to pitanje, ja bih zaboravila da to kažem. U jednom trenutku Tyrell naziva Roya Battyja izgubljeni sin. Prodigal son. Mislim, fantastično. Što opet govori o odnosu nas i Boga, je li tako? Ali i odnosu čovjeka stvoritelja i njegovih mašina. Zašto je izgubljeni sin? Zato što se pobunio protiv oca, je li tako? A može li između Boga i Sotone isto da se preformuliše? Tako je, Sotona je izgubljeni sin, također, samo nikad se nije pokajao. On je prodigal son. I ono što je ovdje drugačije nego kod Waylanda i Davida jeste naravno to što je sada izgubljeni sin nadmoćan u odnosu na svog oca. Dakle, replikant je superioran u odnosu na čovjeka kojega je stvorio. I to me jako podsjeća na po meni najbolji roman Michela Houellebecqa, najvećeg francuskog pisca današnjice. Roman se zove Elementarne čestice i završava tako što jedan naučnik koji se također bavi ovim stvarima, genetičar, stvara takozvane ljude koji će zameniti obične ljude. Kao obični ljudi su dotrajali, oni su jadni, ograničeni, slabi, puni su svojih strasti, emotivno nestabilni, dakle nisu ni za šta. I kaže, on će stvoriti novu vrstu i onda ima ta čuvena rečenica Houellebecqova i tako je, kaže, ljudski rod postao prva poznata vrsta koja je samu sebe zamenila. Samu sebe zamenila. I taj trenutak njihovog susreta je poprilično ide u tom pravcu. Dakle, ljudska vrsta je u nastojanju da zloupotrebljava svoje kreacije zapravo stvorila uslove da samu sebe zameni. I to je ono što nam i filmovi o Terminatoru u stvari govore, je li tako?
I ovo što se sad dešava s veštačkom inteligencijom, sve to ide ka zameni čoveka nečim što liči na čoveka, ali nije čovek i što će čoveka uništiti ako ovako nastavi. Tako da je ovaj film toliko proročanski, toliko je dragocen da se gleda i da se uporedi sa našom sadašnjošću, o kojoj tako otvoreno govori onaj nesretni Noah Yuval Harari. Dakle, film u stvari nagoveštava ono što Noah Yuval Harari propoveda, jer on je propovednik, apsolutni propovednik genetskog, odnosno tog, kako da kažem, transhumanizma. Apsolutni propovednik transhumanizma. Eto, to je nešto što zaista... I jeste primetili isto, setio sam se kada Betty kaže, kada pominje slobodu, pa i robstvo. I sad govori, rob ne može nikad biti slobodan dok god ima strah. To je jako zanimljivo isto. To su ono što bi rekli mental cages, mentalni kavezi. To je taj okvir, zato se on pobunio. To je taj razlog. Da, i eto sam kraj filma, da, Rachel odlazi od Dekarda. To je jako neobično, da, cela ta priča Dekard i Rachel zavređuje posebnu pažnju. Sve u svemu, ono što, dva elementa tu moramo da primetimo. Prvo da Rachel brani Dekarda u jednom ključnom trenutku kada je Leo napao. Znači, ona kao replikant ubila je replikanta zato što voli čoveka, zaljubljena u njega. Spasila mu je život. Dok je on vrlo grub prema njoj najveći deo filma. Pa se stvari kasnije menjaju. Međutim, posle suočenja sa umirućim Rojem Batijem, Dekard se obratio. Znači, to je u stvari jedno obraćenje. On shvata u stvari da su ti replikanti bolji ljudi od njega i mnogih drugih i odlučio da napusti svoj posao i da sačuva život Rachel, koja je takođe prokazana i treba i nju ubiti. Ali naravno među njima se razvija taj odnos koji je potpuno drugčiji. I on odlučio da beži s njom. Znači njih dvoje beže iz priče. A na stepeništu u trenutku kad se on vraća u stan i traži da li je Rachel kod njega u stanu, pojavljuje se opet taj čudnovati, jako dobro odglumljeni policajac Gaff, koji njemu, ne pominjući Rachel, kaže, znači šteta što ona neće preživeti, ona. Znači govori o njoj, jer mu je jasno da je on sakrio Rachel i da od policije, dakle, da je otpao od svog zadatka. Ali otprilike kad on kaže, ali nema veze ko će preživjeti, daj mu ono zeleno svetlo kao, ma idi ti s njom, znači pušta ga. A inače, Gaff je zanimljiv zato što pravi jednoroge od origamija, pravi svašta od origamija, tako između ostalog i jednoroga. A u nekim trenucima vidimo kako Dekard sanja jednoroge. Dakle, javlja mu se u svesti jednorog. I ono što je, kako objašnjava Ridley Scott, ideja jeste da Gaff zna da je Dekard replikant i da taj jednorog je u stvari njemu ubačena memorija. To je ono što hoće Ridley Scott. Znači, Ridley Scott hoće da mi zaključimo da je i on replikant. Znači, da se tu više ne zna ko je ko. Znači, ono, Bogom i doviđenja. Kao što sam i ja bio ubeđen da onaj Sebastian replikant. Da. Znači, a nije, da, upravo ste, da. Ono što on hoće jeste to, da se više ne zna ko je replikant, ko je čovjek. Da bude obrnuto. Da. Međutim, Harrison Ford je stalno isticao u intervjuima da on se s tim ne slaže, jer onda kaže na što se svodi film, na to da replikanti ubijaju jedni drugi. Kao, u čemu je poenta. I ja se slažem u principu sa Harrisonom Fordom, mislim da je Ridley Scott otišao malo predaleko u svojoj provokativnosti. Ali dobro, mislim, ko može autor da govori kako da snimi film. Kako god bilo, to je ta neka ideja. I sad njih dvoje, dakle, izlaze iz te priče i to pokazuje neku vrstu happy enda koji je želeo
režiser i na tu će priču se nadovezati onaj nastavak Blade Runnera sa ovim... Ryan Gosling se zove glumac. Izvijem. Gosling, da, znam da neki Ryan Gosling. Dakle, to je prosto cilj tog filma celog, da nam postavi pitanje o tome ko smo zapravo mi. I koliko smo mi ljudi, a koliko smo replikanti. I šta je život, šta je identitet, šta čoveka čini čovekom. To su sve ta neka velika pitanja na koje nam je, meni se čini, najbolje odgovorio upravo Roy Batty, koji umire na kiši i izgovara tu čuvenu rečenicu. I u toj rečenici o suzama na kiši svako od nas može da se prepozna. Apsolutno. Gospođa Tatjana, mnogo vam hvala za ovu analizu filma, bila je izvrsna i fantastična. Evo, samo da kažem gledalcima, pošto smo se Tatjana i ja dogovorili, da će sledeći film biti nastavak ovog Da Vinčijevog koda, a to su Anđeli i demoni, pa ćemo posle njega komentarisati film Misija sa Robert De Nirom, tako da jako dva zanimljiva filma. Eto, Tatjana, mnogo vam hvala još jednom, što da vam kažem, i naravno ja ću staviti link vaše analize Frankensteina u prvom piranovom komentaru, pa da eto i ljudi vide iz vašeg kanala tu analizu Frankensteina. Odlično, da. Da. Mnogo vam hvala još jednom. I takođe može i link analize Prometeja isto na ovom. Da, mislim da je važna, da, zato što su ova dva filma, da, spojena, bukvalno. Slažem se apsolutno, evo sve što je gospođa Tatjana rekla, mnogo vam hvala, dragi gledalci, na još jednom viđenju, mi se vidimo nekom sledećem prilikom, pozdrav. Veliki pozdrav svim vašim pratiocima.